Ekstra, to! Ajde, ko! Ovo je tvoje. Koje? Srce moje, znamo se! Će zlokacom, majku. Dok. Krevet. A krevet... Ali skineš posteljinu. Da bude bela. Krevet, glavno da belo. Ama i djedovite treba biti bili u bolnicu. Stopit će se ubijeti. Pa onako naše odeljenje tamo, pa šta? Tamo jedino gdje su oni ormari, tamo da ima neke veze s njih Ormari, hođe. A može mi li nije da blizamo u kadar? Ne može. A mora da biti cimpar? Ne može. Kad ima bolnica? Ne može pa svako. Da ligneme na krevet nije podeljenje. Treba da nije odvrat, moramo nju kadru. Naravno. Možeš oko lavabo, onda su.